Dragi moji gledalci, ovo su momenti kada poželim da budem Sanja Belović. Ona je ovoga jutra u društvu najboljih pekara Srbije, koji se na nacionalnom takmičenju bore za titulu najboljeg spravljača bureka, slavskog kolača, uskršnjih peciva i kroasana. Dobro, Sanja, da li si uspela da ukradeš neki trik najboljih pekara? Vidim da jesi, a možda i neki proizvod. Znaš šta, pokušam da napravim perecol, oni to tako čas posto, ju, ovako nešto zavrti, zavrti, međutim, nisam ipak ja pekarka, tu su ljudi, ovde će nam pokazati kako se to rade. Kradem trikove polako, ali pre toga Milena da nam kaže, to je nacionalno drugo po redu bačenje pekare. Jeste, jeste. Pekarijada ove godine sadržava drugi put. Kao i prošle godine, imamo skoro 200 prijavljenih kandidata. Trenutno je na programu kategorija burek, ceo novembar se takmiče u predselekciji za kategoriju burek, a u decembru... To nam se svima sviđa. Jeste, jeste. Dobro, znači puno takmiče da će biti, koliko traje? Traje ceo novembar i decembar, su predselekcija, a finale je februar, mart i u aprilu je ceremonija proglašenja pobednika. E, pa to je divno, sad samo da pitam, ove pekare deluju potpuno fit, ja sam mislila da ste vi došli onako da propratite, niste uobičajeni pekare. Pa nismo. Mislim onako, malo sa stomačićem, pa... Pa nismo. Dobro, kako, prvi put se takmičite, imali treme? Nema, nema, nema. Graške, znoja, nema? Dobro, imali neka caka za burek? Pa ima, ima, svaki majstor ima svoju caku. A ste razmenili te cake međusobno, pošto se takmičite ili ne? Nismo razmenili. Kolege smo odavno, ali... Znači li ja? Da. Odavno. Dobro, šta je dobro onako na brzaka za dobar burek? Za dobar burek je dobro da je brašno, prvenstveno dobro brašno, sol, voda i zamez. A prsti? Pa i prsti. Dobro, praviš li devojci burek? Suprzi, da. Suprzi, da, pa to je naravno. I pereca na kraju, samo da nam pokažeš kako ti to, ho, ho, kako? Ne. Samo da nam pokažeš šta je rad, molim te, brzinski da pokažemo dušici i gledalcima, da ne ispane da ništa nisam naučila ovde, a bila u Kodunije pekara. Znači, dve ovako napravite, glistice, pošto je moja debela. Ovo je kukenica. I prekrstite. Prekrstite i uvek kontra. Kontra. Znači, uvek u napis. Sad ću se pohvalim kao da sam ja to napravila, evo. Aha, vidi dušice. Ne ovako izgleda. Mala pereca. Eto, toliko za ovo pečenje. Pozdrav. Mala pereca, pozdrav Sanja.